Sekund. Već su krenuli. Pa mi krenuli pre 3 minute. Nisi, moraš pištati. Pa pištao dva puta, evo neću put. Sad jesi. Ja sam ti skino bio? Da, da, ranio si me. Ovo ide i kroz šiblje. Da, čekaš doktora. Molim? Čekaš doktora. Samo ga moraš vikati. Doktor ovde! Ko je doktor? Ajde, ti pošli. Ja sam. Field in action. Halo, Bane. Ja sam.